Boro, čujemo se. Dobro jutro tebi i dobro jutro poštovani gledalci. Mi smo u Job Info centru. Moj sagovornik ovog jutra je Marko Cenić. Dosta tema za razgovor ovog jutra, ali počet ćemo sa onom, da kažemo, koja je najvažnija, a to je da je jedna firma iz Turske otvorila, to jest otvara pogon u Pirotu, obuka za radnike u toku, o kojoj firmi je reč i šta je sve neophodno, ko sve može da se prijavi, čućemo u narednim minutima. Marko, dobro jutro pre svega. Dobro jutro i dobrodošli u Job Info Center. Kao što ste napomenuli, Makaron Moda d.o.o. firma, koja inače ima predstavništvo svoje u Velikoj Plani, otvara proizvodni pogon u nekadašnjoj firmi Lola Sarlah. To se nalazi preko puta kasarne. U potrazi su pre svega za 300 radnika do kraja godine, 200 koji će odmah početi da rade sa iskustvom, dok onih 100 će se kasnije još dodatno obučavati i u planu su da negde oko 600 radnika u narednom periodu zaposle. Mi smo na projektu razvili različite alate, različite metode i asistiramo firmama da dođu do kvalitetne i kompetentne radne snage. Tako i ovaj put. Svi zainteresovani mogu da dođu u Java Info Centar svakog radnog dana od 9 do 2 da se prijave, gde će popuniti jedan obrazac. Potrebno je da donesu samo fotografiju 4x5 kao za nekadašnje lične karte i to je otprilike to. Mi ćemo uzeti njihovu prijavu, odraditi kraću procenu kompetencija i poslati svakako tu njihovu prijavu na dalje razmatranje. Ovo nije samo, ne radite samo ovo što se kaže, sada ste pomenuli i da pomažete firmama. Na koji način su upravo ovi ljudi iz turske firme, jeste da posluju u Velikoj Plani, stupili se vama u kontakt, reklo bi se da su oni prepoznali vaš kvalitet i sve ono što radite? Tako je, već 6 godina za redom mi pomažemo kako mladima, tako i firmama na teritoriji grada Pirota, ali i šire, da dospiju do kvalitetne radne snage. Uz pomoć lokalne samouprave prepoznali su naš rad i stupili u kontakt sa nama kako bismo im pomogli u odabiru svih potrebnih radnika za sledeće zanimanja. To su pegleri, konfekcioneri, šivači, tehnolozi, ali i mnogi drugi koji će im biti potrebni, jer kao što sam rekao, nov proizvodni pogon, sve nove stvari, tako da ćemo biti tu da im asistiramo kako god budemo mogli, uz pomoć pružanja informacija, pronalaženja radne snage i drugačije. Da li je potrebno iskustvo ili ne i na koji način, ako vam se recimo prijave 20 ljudi za istu poziciju, da li će odlučiti samo iskustvo ili upravo ono što vi imate do sada kao iskustvo, to su kompetencije samih kandidata? Pre svega u razgovoru sa predstavnicima kompanije zaključili smo da iskustvo nije poželjno jeste, ali nije neophodno. Dakle, pre svega bit će 3 meseca probnog perioda da će se vidjeti da li se uklapaju radnici ili ne, a u planu su nam takođe i obuke na radnom mestu, poznati VBL, koji radimo na projektu Znanjem do posla sa tom firmom, tako da i mladi bez iskustva moći će da ga steknu, odnosno da se malo obuče i da krenu da rade. Tako da u razgovoru shvatili smo da neophodno nije, ali je poželjno svako zato što oni kreću sa velikim brojem radnika i potrebni su im na početku radnici sa iskustvom. Kada se počinje sa radom? 15. februara bi trebalo da počne probna proizvodnja, a već od 1. marta potpuna proizvodnja sa 11 proizvodnih linija. Marko, sa udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima takođe radite jedan projekat i tu ste uključeni. Radi se o jednom projektu ličnog pratioca. Dokle se stiglo sa tim? Tako je, projekat Znanjem do posla je u saradnji sa Udruženjem građana Osveženje i MNRL Udruženjem organizovao obuku za lične pratioce deteta, tačnije 5 njih, proći će obuku. Obuka je počela 18. januara, trajaće 3 meseca i nakon toga dobit će licencu upravo za ličnog pratioca deteta i mogućnost da ostanu da rade. Tako da na početku smo, teorijska obuka je u toku, krenut će i sa praktičnom obukom, tako da pratit ćemo i izveštavat ćemo o tome. Šta je ono što je još aktualno što radite u Job Info centru? Svakako krećemo, nastavljamo u stvari sa karijernim savjetovanjem i vođenjem u osnovnim i srednjim školama. Malo se stišava situacija sa COVID-om, tako da ćemo moći da pristupimo i njima. U planu su nam obuke na radnom mestu sa još nekim tekstilnim firmama u Pirutu i Babušnici, kao i obuke za putare. O tom potom biće obaveštena javnost o tome kada bude i zvanično.
I evo za kraj samo da pomenemo, svi oni koji su zainteresovani mogu da se jave i ovde, svakako poštujući sve epidemiološke preporučene mere, malo se stišava i ova situacija sa koronavirusom, šta je ono na što bi trebalo da se obrati pažnja? Svakako savjetujemo svima da dođu, svako da ponesu masku. Ovde jeste mali prostor, ali organizujemo se, primamo po 3 do 4 klijenta svakog, da kažemo svakih 10 minuta, 15 minuta. Jeste malo ponekad gužva, ali sačekaju ljudi. Svakog radnog dana od 9 do 2 tu smo da pružimo bilo koju informaciju. Nismo napomenuli, samo prijave za Makaron Moda firmu su još uvek u toku, starosna granica ne postoji, tako da mogu svi da dođu, da se prijave. I nadamo se da ćemo uspeti da pomognemo svima koji dođu, da jednostavno dođu do posla, da budu informisani ili edukovani. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste, javili smo se iz Job Info centra. Moj sagovornik ovog jutra bio je Marko Cenić. Svakako ćemo u narednom periodu nastaviti da vas informišemo o svim obukama, karijernim savjetovanjima i svemu onome što radi Job Info centar u saradnji sa brojnim institucijama i organizacijama u Pirotu, u Pirotskom okrugu, celoj Srbiji.